Izvolite. Gospodine Veroljube Arsiću, povređeno je dostojanstvo Narodne skupštine. Vi bi morali poslanike vladajuće opozicije da upozorite na njihovo ponašanje. Posao poslanika nije samo da sedi u ovoj sali. I to što možda u ovom trenutku neko nije tu, ne znači da nije dostojan glasova koje je dobio od građana. Pogotovo to ne bi trebali da govore poslanici koji pre nekoliko dana su smatrali da je glavni odbor njihove stranke, odnosno sednica glavnog odbora, mnogo važnija nego rasprava u načelu po istom ovome zakonu. Na taj način se vređa dostojanstvo Skupštine. Druga stvar, ko je tu vlast, ko je opozicija, vi ovde prethodnih dana najviše napadate ove lopove koji su, kako kažete, vladali do 2012. godine. Pa vi na najgori mogući način govorite o svojim koalicijnim partnerima. Vi njih sad kad pitate, oni su tada bili opozicija. Kolega Šarović, ja vas molim da povreda poslovnika je tehnička stvar. Nemojte da mi objašnjavate, jeste mi prvo rekli da opomenem svoje kolege iz vladajuće opozicije. To ne postoji. Nemojte da mi objašnjavate, to nigde ni u jednoj teoriji ne postoji. A u praksi, dobro. Jeste, pogrešili ste. Jer želite da ja utičem na, da utičem na to kako će kolege poslanici. Ne možete da završite, jer vi ste izašli iz prava na povredu poslovnika. Smatram, ne mogu da identifikujem na koga ste mislili kada ste rekli poslanik vladajuće opozicije, pa stoga i ne mogu da vam dam objašnjenje zašto sam tako postupio, pa vas sada pitam da li želite da se Skupština u danu za glasanje izjasni o povredi poslovnika ili ne. Da li želite da se Skupština... Vi sada tražite ponovo povredu poslovnika. Povreda poslovnika Nemanja Šarović. Gospodine Arsiću, pre svega želim da se izjasni Skupština o prethodnoj povredi. Vi ste bili dužni da mi uključite mikrofon kako bih se izjasnio. Dakle, ako me pitate da li želim da se glasa, dužni ste da mi omogućite da se izjasni. Jedini legitiman način za to je da uključite mikrofon i da mi to omogućite. Vi to niste uradili. Druga stvar, povređen je član 103. Član 103 govori o pravu poslanika da ukaže usmeno na povredu poslovnika. Poslanik koji ukazuje na povredu poslovnika ima pravo 2 minuta da obrazloži u čemu je povreda, a tek tad vi treba da date svoje obrazloženje. I ja shvatam da vi za neki 45 sekundi koliko sam imao prethodno niste uspeli da shvatite o čemu se radi. I zato se ja i trudim da bi svi poslanici, pa i vi gospodine Arsiću, uspeli da shvate. Nekome je dovoljno 10 sekundi, vi ste to trebali shvatiti u toku rasprave, niste. Neko shvati za 10 sekundi, neko za minut, nekome je potrebno 2. Dakle, kada sam rekao vladajuća opozicija, ja nisam napravio lapsus. Jer vi kada nastupate u javnosti, vi se ponašate kao opozicija. Kada govorite o prethodnom periodu, vi nastupate kao opozicija. E jedino, kad dođete ovde, onda su ministri silni, onda nastupaju kao vlast. I to je ta razlika. Dakle, kad govorite o lopovima koji su vladali do 2012. To su oni lopovi koje ste primili u svoje redove iz demokratske. Kolega Šaroviću, sada je tačno 10 sati i 51 minut. Za ovih 10 minuta koliko ste u sali, vi ste uspeli čak da 2 puta primetite da sam prekršio poslovnik. Primetljive ste prirode, a pre nepunih 11 minuta ste ušli u salu, od tih 11 minuta koliko ste u sali, vi reklamirate povredu poslovnika 5 minuta. Očigledno je da osim povrede poslovnika vi nemate drugačiji način da izrazite svoj politički stav. Da li želite da se Skupština u danu za glasanje izjasni o povredi poslovnika? Sa mesta, gospodine Šaroviću, bez uključivanja mikrofona. Dovoljno je klimanje glave. Ne, u redu, hvala. Na član 2. amandman je...